veliki šef, poslao je novo pismo za drugarima. Nenad Lazić Neca pročitao je pomenuto pismo, te izneo da je prodavnica otvorena i da svi zadrugari mogu da kupuju namirnice koje su im potrebne za ovu nedelju. Prodavnica je otvorena. Svi ćete moći da kupujete u radnji, ne sme vas biti više od četvoro, a radno vreme je do 13.30h. Pročitao je Neca, međutim brojni zadrugari nisu saslušali pismo do kraja, što je pravilo, već su pojurili ka prodavnici ne bili stigli među prvima.